Učam se u najcrnju noć i krenem kao to više nije moj stan. Ko me je zvao, to nije moje srce, ali još te pamtim. I te usne koje ljubiš, a ti nisu moje, i ruke na telu tvom druge su boje. Ja hoću život moj da mi se vrati. I ne treba mi ključ, sve jedno ući ću, da uzmem ono što mi pripada. Lice lopova časno nosit ću, al viši neću biti nikada. I nisam više lud, da verujem u to, da dobro uvek dobrim vraća se. I nek me osude, za to me briga baš, kad svoje nemaš tuđe otimaš. Hej, zato kradem. Već predugo ja gledam na sat, očima svojim, tu mi se i gubi trag. Ja ne postojim, ja hoću život moj da mi se vrati. Ne grudima si mojim disao ti, vazduha sad nemaš, a treba će ti, baš mi te žao. Ja hoću život moj da mi se vrati. I ne treba mi ključ, sve jedno ući ću, da uzmem ono što mi pripada. Lice lopova časno nosit ću, al viši neću biti nikada. I nisam više lud, da verujem u to, da dobro uvek dobrim vraća se. I nek me osude, za to me briga baš, kad svoje nemaš tuđe otimaš. Hej, zato gradem. Kaži me da ti je loše kada si s njim. Evo me ljubavi, pomalo laži, još dolazi. I zato slaži me da ti je loše kada si s njim. Arvin Mešanović, kod Srpčana. Dobro večer. Čekamo po Srpčana vaš komentar. Čekam i ja. Čekam i ja. Znači na čekanju, aj. Armine. Ajde. Jako ste dobro krenuli od kako je publika došla u naš studio. Međutim, ajde, ova pjesma... Ova pjesma nikako nije legla vašem senzibilitetu. Potpuno ste bili zatvoreni u interpretaciji i kada preslušate ovaj snimak vidjet ćete da to niste vi iz onih prošlih emisija, ali mi se sviđa što kradete znanje iz emisije u emisiju i nadam se da ova ocjena neće negativno utjecati na sljedeći nastup. Da vidimo koja je to ocjena. U finalu će ga zatvoriti za ja. 8. 8 i 8 za pjevanje. Intonacija. Ajde, kad uporedim one ispred, 7, ovo je... 7-8-7 za intonaciju i scenski dojam. Kako 9, ste bistru. 8-9. Hvala. Nina, izvolite, možete... Armine, možete ovo je na Čekaj malo. Armine,
prvo, žiri je jako strogo. Da. Mislim, profesor, šta ću kad sam vama stavio desetku ovdje, kako mogu njima dati? Svima date 7, 6, 8, kako ste ocenili? Još niko nije dobio 6, ima 1. Ali dobit će do kraja, ima 5, 4, 3, 2, 1. Meni je bio super, ja ću za sve reći večeras da su super, zato što ih želim podržati, zato što su mladi, zato što nije lako nastupati pred svima vama i nije lako znati da vas gleda milioni ljudi putem malih ekrana. Siguran si bio, vidi se da voliš ovu pjesmu koju pjevaš i baš mi se sviđa. Hvala puno. Eto Armine, bio to komentar od naše Nine. Hvala lijepo, mi se vidimo, brzo ostanite sa nama, čeka nas još...